Gospodin Rajičević, ja se prisetiti nekog ranijeg vremena, pre više godina, kada je Radnički igrao u Čelarevu sa ekipom Česka. Eto, doživjeli smo da podmlak Radničkog igra sa ovim timom i u svakom slučaju to je za nas zadovoljstvo, a za vas još jedna, da tako kažem, utakmica, još jedno iskušenje. Dugo se nisu sastajale ekipe ovih klubova. Pa kao što znate, vi imate te informacije da, što ste rekli, ranijih godina da se igrala ta utakmica. Evo sad ponovo imamo tu sreću da, naša budućnost igra tamo u Čelarevu, da igra jednu kvalitetnu utakmicu. I ne samo tu, nego ostalo sve utakmice su u ovoj ligi kvalitetne. Tako da sa zadovoljstvom idemo u subotu i spremamo se da odigramo jednu kvalitetnu prvoligašku utakmicu. Ja sam zato sve ovo rekao da prosto podignem značaj ovom meču, jer se odavno ne igralo. Pretpostavljam da ste uspeli da sanirate ovaj poraz. Na kraju krajeva, fudbal ima i jednu i drugu stranu i to tako treba prihvatiti, i da su vaši momci spremni ili prebolili sve ovo i da su spremni za nova iskušenja. Ja sam u izjavi posle utakmice sa Jagodinom dao, znači moj komentar utakmice je bio da nema za čime da žalimo. Pre svega mi treba da budemo ponosni, znači sva javnost u Pirotu i ljudi koji vole fudbal i Pirot treba da bude ponosan na ovu decu i na ovu budućnost što imamo. Najbitnije je da se mi takmičimo u ovoj kvalitetnoj ligi. Naš cilj je da ostanemo u ligi i nadam se da ćemo to da uspemo. Idemo, znači, mi svaku utakmicu se nadigravamo i kako nam Bog da. Ne znam koliko znate o protivniku, jeste prikupili neke informacije? Pa znate kako, mi sve te informacije što dobijemo o svim protivnicima do sad što smo imali, svaki protivnik je kvalitetan. Prema tome da svaku utakmicu mi spremamo maksimalno da izađemo, da probamo da dobijemo, a rezultat manje više i bitan i nije bitan. Opet kažem, znači to je fudbal, kao što ste rekli, tu si dobija i gubi. Idemo dalje, šta se radi. Čast je kada trener mladog tima daje, odnosno proizvode igrače za prvi tim. Vi i ovoga puta nećete imati moći da koristite Nemanju Petrova i Nemanju Kuštrimovića. Kuštrimović je prošle nedelje za prvi tim Radničkog odigrao odlično i bio jedan od boljih igrača. Petrov uvek igra dobro. Dakle, morat ćete bez njih, ali pretpostavljam da uspevate da nađete rešenje. Jeste, meni je zadovoljstvo kad sam video Kuštrimovića u prvom timu, u prvih 11 igrača. Znači, on je dečko koji to zaslužuje i još mnogo igrača od omladinaca. Tako je. Još mnogo igrača iz omladinaca zaslužuje da igra u prvom timu. Nisam od onih trenera koji kažu, e, sada je bilo Kuštrimovića, mi bi dobili Jagodinu. Ne, znači, mi, svako dete ovde što koje vidite danas na treningu, ja sam to rekao i na početku, znači, svako dete će da dobije šansu i privilegije, znači, da mi pre svega stvorimo što više igrača za prvi tim. Tako da, drago mi je što je Kuštrimović u prvom timu i bilo bi mi još draže da sva ova deca, znači, samo kompletno da se prebace dole i da to ćemo iduće sezone. Tako je, da tako funkcioniše naša škola i jel imamo budućnost, daj se imamo pirotsku budućnost i deca. Srećan put. Hvala.